Kupit ćemo Legendary Crate i da vidimo, i nadam se da ćemo dobiti za Jade'a 360 tokena. Ako dobijem za Jade'a 360 tokena, ja ću, pa ne znam šta ću. A unešćemo dobit novo. Tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo zubu, tako da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još zube. I naravno, nemojte zaboraviti zašnitati subscribe, pozašnita zvonce i sve notifikacije. Nek napiše dolje u komentaru jesam hashtag Marko KC. Svima ću ostaviti srce na komentaru. Naravno, nemojte zaboraviti zapratiti mene na Instagramu. Mi nećemo puno dulje, tri moji. Mi idemo sad u brutalnu epizodu zube. Aha. Gosti tri moji, evo nas u samoj zupi, znači danas, kao što ste mogli vidjeti, igrat ćemo sa novim zuba životinjama, znači brutalno je. Uglavnom, zuba mi je poslala novu zuba životinju, ali objasnit ću vam čemu se radi. Znači, ko ne zna kad se je u partnerstvu sa zubom, tako da, eto sad zna kako sam vam odradio giveaway onih 10.000 gemova. Ko želi još toga, nek piše dolje u komentaru i naravno, zapratite me na Instagramu jer uvijek se tamo odvijaju ti giveaway. Znači, brda toga imamo za otvoriti, brda toga, pokazat ću vam sve, znači eventi. Ne znam zašto mi to neće, ok, tu smo uzeli smo i ovo, event još 15 dana traje, ja imam 13.000 tiketa, nisam nikako stigao igrati zato što snimam taj Minecraft. Twitter je moj brda vremena mi oduzima Minecraft, zato što ne koristimo creative ni ništa, nego direkt igramo, znači igramo full survival, jer inače igrica nema smisla, realno. Uglavnom, da pustimo sad Minecraft, da ja vam pokažem dvije nove životinje koje sam dobio. Miša, to sam dobio u shopu, bio je za jedan game, to ste svi dobili te nove zuba životinje, svako je dobio različito, što je prebrutalno što su to napravili, nisu stavili da dobimo svi istoga, nego da svako dobi različitog, što znači da neko mogu dobiti malo jačak, neko slabijek i tako. Ja sam dobio Luja. Luj je dobar, Miš je dobar, probao sam igrati ni jedan put nisam pobjedio sa njime, nemam pojma, ne znam, bio je loš dan vjerovatno. Ali uglavnom, nećemo danas igrati sa Lujem, već ćemo danas igrati sa Jade'om. Znači, zuba mi je poslala Jade'a, ja sam došao i rekao, jel može ova nova životinja, jel kao si rekao, ne znam šta sam rekao, uglavnom pitao sam da li mogu dobiti, oni su rekli naravno kad se za tebe uvijek i za tvoje šnitere, daj ti pokaži njima kak se igra sa novim zuba životinjama, ja sam to odlučio, koji će da vam pokažem. Uglavnom, tako da danas ćemo igrati sa njime, ali prije nego što krenemo sa igrom otvarat ćemo, au, oli mi je u šopu. Ok, znači otvarat ćemo ove kutije. Ok, znači brzo otvaramo ovu kutiju i ovo isto. Nice, dobili smo 6 za nju, znači za Jade'a ili za njega, kako god. Kolektat ćemo i ovo, otvorit ćemo još koju kutiju da ga upgradeamo, možda dobijemo powere za njega. Ne, kupit ćemo ovo, ovo mi je cool. Uvijek volim to kupit. Gle, ovo free za ovoga imamo. I onda mi još malo fali za... Nice. Kupit ćemo, ne znam da kupimo često ili da kupimo ovu Legendary Crate. A Legendary mi daje 360 tokena. Ha, aj kupit ćemo Legendary, pa nek nas voda nosi, znači koga vriga, znači bitno je da kad se kupuje, jer ako kupujem... Izgubim novac, ima logike. Tako da, kupit ćemo Legendary Crate i da vidimo, i nadam se da ćemo dobiti za Jade'a 360 tokena. Ako dobijem za Jade'a 360 tokena, ja ću, pa ne znam šta ću. A unešćemo dobit novo. A u, šta je to? What? Znači 3. Ja ne vjerujem. Znači uštedili smo doslovno 300 gemova. Jer sam mogao kupiti ono. Ja ne vjerujem. Dobili smo. Tu! Tu! Znači pišite dolje hashtag kad se najsretniji lik da u zubi. Znači najsretniji lik. Dobili smo direktno. I dobili smo 5, točno skoro 6000 punca. Znači ovo je naj... Bing bing! A joj, mislim da neću imat dovoljno za tu... Da, 8000 će... A u, šta je ovo? Znači, sad ćemo ići upgradeati Jade'a. Znači, Jade na max ide, znači koliko ide, znači sve. Koliko ide, ide. 27 gemova, pucaj. 1000, uu, ićemo mi kupiti. Sada ćemo kupiti goldove. Kupit ću ovih 30.000, zašto? Zato što mogu, šniteri moji, ja sve vas volim. Ja sve vas volim, znate i sami kad se, znači sve ću napravit za vas. Tako da ćemo i to napravit. Znači idemo na karaktera, idemo ga još upgradeat. Nice. 12.000. E, sad ga više ne možemo. Znači na 10. level, znači sve smo otključali, sve možemo staviti. E sad ja ne znam šta na Jade'a bilo dobro da stavimo, ali ja ću staviti, ne znam da li kao to dobro. Stavit ću jungle shoes da bude što brži, mada je on ima svoju brzinu, jel da ne stavljam. Neću stavljati. Stavit ćemo da može biti pod vodom. Ajde, to možemo, stavit ćemo vjerik, to uvijek moramo staviti. Stavit ćemo ovo tu. I stavit ćemo da ima onaj, sad, hoćemo da stavimo 3 bombe da ima. A ne znam je li on koristi bombe.
Valja koristi ako ih mogu staviti. Hajde, idit ćemo, sad ćemo testirati, ti tri moji, sve ćemo testirati. Nemojte brinuti, znači KC najjači. U shopu smo imali Uli za 1500 gemova, ja sam kupio Legendary K, dobio 360 tokena za Jade-a i još ustedio 200. Znači, GG, matematika je prosta totalno, razumijete me. Prvi put da igram sa njime. Dobro, znači, baca bombe. Ok, i to kratke bombe, ali dobro, na veze. Super mu je da postane brz, znači munja, ok. Uj, nešto! Trebam staviti... Jau, što je ovo jako? Dobro, ovo meni ništa ne može. Au, znači kad završi... Jau, ovo je prejako! O, ljudi, što je ovo? Ovo je na... Joj, je li to jači od onog, kak se zove, od Ajkule? Vidi, vidi, vidi. Jau, super, aktiviraš i... What? Šta je ovo? Svaki put kad super aktiviraš... Šta? Volim, je se ja to... Ma šta ćeš ti kad cijelu napre, vidi ovo. De mi tu heal? De mi heal, no? Ajde, ajde. Mogu plivat pod vodom, ja sam to zaboravio. Ja mislim da ćemo trebati jungle suze da stavimo na njega, zato što njemu treba što da bude brži, da dođe do protivnika i da ga sa kanđama zašnita. Čekaj, e. Ou, prevelik sam level pa i tak zato. Šta njim radim? Čekaj, spear još nisam iskoristio nikad. Otvore spear. Ovo moram sa Tinexom odigrat, pišite mi da li želite da odigne sa Tinexom da vidi kakav je ovo. Kako je ovo životinja, kakav je ovo monstrum od zuba životinje. Znači, vtf. Stavit ćemo zid, tak da mi ne može ništa ovaj. Au, šta sam napravio? Jao, ljudi, šta je ovo? E, ovo Ajkula, znači sad ćeš dobit. Vidi. Ti ćeš kad se nešto napraviti, pa čovječeš. Napravi se, moj tebe sa armor, da li zemiješ? Ja, ovaj se usudio, ček, pa nemoj to raditi kad se, sad ću vidi, sad ćete samo shotgunom, bam. Gle budale, nemoj nabijat me. Ma, lezi dolje. Ma, lezi ti dolje, idemo. Ma, de... Jao, vidi on sam bježi. Kako sam ga zeznao. GG štiteri moji, on ima legendary, je imao bombu. Ne laži. 12 killova lagana priča, 50 tu, znači, trofeja. Još je laganija priča. Znači, morat ćemo samo zamijeniti jungle shoes. Znači, to ćemo morat promijeniti. Bude on slovan, čekaj, ajde brzo ovdje. Znači, ovdje. Ovo je prezabavno kad se toliko... Nemoj me zezati. Sam si da kao ustaviš na njeg. Čuće, poliko mrmoće. Tek idem po... Vidi. Au, kaj on radi? Vidite kak ja njega slovam sad, i sad ja njega mogu ganjat. Jeste vidli vi ovo, šnitri moji? Pa ajde recite da ovo nije prejako. Šta vi mene pucate? Pa legendo moja, šta ti je, čovječe, tigriću moj tigrasti. Vidi ga. Aaaa, vidi. Gledaj taj shotgun. Ej, pozdrav. Dobro došao. Sad smo ju slovali na sekundu, ja mislim. A jo, ona meni zeznula. Ček, sad sam se ja malo... Čekaj. Dobro. Au. Dobro. Dobro, imamo i ovaj kill. I imamo i ovaj kill, neću ništa ni healat. Ajde, uzet ćemo. Dobro. Dobro, i ovo ne... Nije legendary! Au, daj kad se... Ma sad, znači kad me vide, plakat. Dobro je. Šta je ovo? Još jedan ostapa, di ste dječki? Di si kralje moj? Au, koji spin! Sad ću ga ubi samo kanđama. Znači štitri moj, ja sam doslovno prejak sam sa ovom zuba životinjom, legendarnom. Znači dobili smo i golden crate, ajmo ponovo odigrati. Zato što je pre zabavno, ovo je pre dobro. Znači idemo, 3 pobjede za redom, znači lagano sad će idem. A ovdje je nešto ovaj. Dobro, ok, bacio mi shotgun, vidi ga džubre gore. Dobro, uzet ćemo i to. Gledajte sad kako ću ga stići, štitri moj. A, šta je bilo, a? Šta je bilo? Ti ćeš bježat kacijevu. E, neš moće.
Znači ovdje ćemo. Sad ja mislim da speed kad dam. Daj, bačva ide. Ti će se sakrivat u baču i debijaš. A jo, daj uzmaj to. Uzmaj to, imamo već. Imamo već. Gledajte ovo, sad sam aktivirao super i vidite. Znači Juri prejake, znači jungle shoes su obavezne. Ok, sad to znamo. Ostale stvari, pišite dolje u komentaru šta bi trebao još staviti. Ej, džubre jedno, sad švid. E, sad švid, džubre jedno. Mrš. Da si, niste vidio još jednom to da radi. Mislim da ovaj vampirik nije dobar uopće na njemu. Ali dobro. Dobro je, dobio je svoje. E, sad ću tebi spear ovaj uzet. Cijelo vrijeme ću ga sad mučiš. Ma Saš umri! Ha! Nemoj to radit, nemoj to radit! Deee! Aj dat ću mu priliku, možda misli da... Au! Au, ja zaboravim da ne mogu blizu njega, da ću ga odmah sa kandom, ali 11 kilova štiteri moji je lagana peća, znači. Ovaj premium mi daje još duplo gola, što je brutalno, štiteri moji, znači brutalno. Uzimamo ovo. Zašto? Zato što možemo. Kužite, imamo već skoro 15.000. Znači još na polovici smo puta, mora samo kad se igrat. Brzo ovo, ovo tu isto. Nice. Sad ćemo čuvati gemove, nećemo, ne smemo ih trošiti. Samo ćemo reći da dolazi mnogo toga dobrih stvari u zubi. A vi štiteri moji, ja si nadam da ste uživali u ovom videu. Nemojte zaboraviti zašnitati like. Tko se slučajno nije subscribeo, nek se subscribe-a da uđe u najjaču ekipu šnitra. Sutra u 10 sati ujutro izlazi nova epizoda kod Tinexa na kanalu Minecrafta. U 12 kod mene. A mi se vidimo u sljedećem. Do tada veliki, veliki, znate i sami. Pozdrav.